Imam jednu priču apropo bulevara isto. Ne. Nešto vidiš u tom bulevaru ima. Mada ja moram da... To je emisija koja je išla na B92. Zvala se Bulevar u 5 do 5, ta popodnevna varijanta, a večernja Bulevar. Ok. Zvala. I sad ne znam koji si bio iskreno da budem. Da, ne znam. Evo, čak se i ja nečeg ne sećam. Pošto bi bilo glupo da ja kao žensko se sećam svega. Odnosno bio bi kliše potpuni. Da. Ove, nisam se tako zamišljala, moram da ti priznam. Jel da, kao neko ko ne pamti stvari. Tako je, da. Ali dobro. To govori dosta o meni u tom periodu, moram priznati. I o tvojom znanju horoskopa. Verovatno, loša procena. Uglavnom, apropo bulevara, ja sam to vodila neko vreme i bio je jedan od gostiju Milorad Mandić Manda. Mm-hmm. Čekaj, kada je to bilo? Samo da je ono vremenski okvir. Ja sam s vremenima, slušaj, ja sam jedva zapamtila, izvini, ljubavi majkina, kad sam rodila dete. Da. Znači, veruj mi, to je opet, znači, hiljadu digresija, a baš sam bila iz fazona, slušala sam Marin podcast i kao, dobro, Angie, ne mora baš toliko digresija. Uglavnom, otišla sam da upišem dete u vrtić. Mm-hmm. Znači, krećemo od druge digresije, pa se vratiti na prvu, a onda se vraćamo na tvoju temu. Pamtim. Dobro. I otišla sam da upišem dete u vrtić, odnosno da uzmem ono potvrdu neku iz knjige rođenih. Mm. Izvod u opštinu. I popuniš onaj tamo formular i daš im papir i oni ti odmah izdaju to kao za koje ti potrebe treba. I ja popunjavam sve to i dajem na šalteru i ona mi kaže, a izvinite, mislim da ste pogrešili datum, godinu rođenja, ovo vam je za dete, jel? Ja kažem, da, joj, reko Bože, izvinite, molim vas. Znači ja sam napisala 8.8.2014. Mm-hmm. Moment u kome mi to radimo je pre tog datuma koji sam ja napisala. Znači, recimo, to je početak juna 2014. Aha, kad ja predajem taj papir i ona vidi žena da taj datum još nije došao, znači kako sam rodila dete u budućnosti, da bome, i istupi sam u vrtić prenatalno ja kažem, izvinite, molim vas, možete samo promijenite na 2013. A ona mi kaže, jao Bože, tako mali kreće u vrtić, pa nema još ni godinu dana. Moj konačan odgovor da sam jedinog sina rodila 2012. godine. Što sam to pričala? Pričali, nemam pojma. Zato što ne znam godine. Zato što ne znaš godine, što pričaju u bulevaru. Znači, eto, mogu da kažem pojakši da je imao, pošto je to jedini reper koji znam, 2012. je rođen, definitivno. I, na primjer, da je imao 2,5 godine kad sam počela da radim to, recimo tako nekako. 2014. dan, tako nešto. I onda posto toga se došla Andrija Anđelka i onda sam to još malo radila i to je to. Uglavnom, radim ja taj bulevar i sad u tom momentu ja sam već kao nešto sam snimala sam seriju Žene s Dedinja, koja možda tebi prošla ispod radara. Ali znam je, za seriju, nisam ne gledala, znam za seriju. Da. Ali je ta prva sezona bila onako lepa i lepo rađena, kvalitetno i tome slično, ali je to nekako prošlo ispod radara, nije toliko bilo to među narodom. A boga mi ni među kolegama, ni među esnafom. Aha. Bila je popularna među esnafom dok se nije emitovala, dok su svi nešto ono ispod žita delili te DVD-eve kao jesi vidio ovaj epizodu, ko si ti, što je ovo dobro i tome slično. Međutim, kad je krenulo da se emituje na TV-u, nije to više bilo tako važno nikome. I uglavnom, ja sam sada znači praktično ne tako uspešna glumica i ne tako ostvarena koja radi taj voditeljski posao i dolazi Manda. Mhm. Da bude gost kao buha, verovatno, pa sad nešto promoviše, neku predstavu ili ne znam ja. I ja naravno imam upisan njegov broj i prolaze meseci. Ja sam naravno htjela da ostavim dobar utisak, znaš, došao upravnik pozorišta, pusti ti priču, razumeš, da. Kao jeste, ja sam onda kao, ja sam kad je on dolazi na gostovanje, htjela da ga ja pozovem, pa da eto da ga ugostim, da se dogovorimo o temi, znaš, malo sam se tu nešto naložila. Šlihtam se u stvari, klasično. I on je došao, mi smo se to obavili nekoliko mjeseci kasnije, ja sam na Kopaoniku skijam, loše. I ne volim da skijam, ali skijam zbog deteta i bivšeg muža koji obožava skije, kao mi smo happy family, svi skijamo, la la la. I ja se sad spuštam niz u mojoj glavi neku najveću crnu stazu, a pritom je to neki tipa Karaman greben, znači ono ništa. Mali Karaman. I ja kao se spuštam i ja pevam na glas da bi sebe oslobodila stresa i straha, razumeš? Ja pevam i zvrnda mi telefon, znaš. I ja naravno koristim svaku priliku, ja stanem da ne moram da skijem, da vidim ko me zove možda nešto hitno i piše Milorad Mandić Manda. Vidi. Sada ja ne bi kao tu pričala na sred staze, nisam koncentrisana, ja spust do dole, razumeš, da bi ono što prestiga da ga pozovem,
I kažem, Milorade, dobar dan, Anđelka ovdje. Šta bre, dobar dan bre? Kome bre ti dobar dan? Pa jebote, koliko puta treba ti kažem, znači ako ti kažem pošaljem mi fakturu, ne znam šta je... halo? Izvinite, ovde Anđelka Prpić, glumica. U stvari možda me vi znate kao voditeljka bulevara, ne znam se sećate, bili ste gost. Mislim, nije bitno, nego im... Jao, Anđelka, dušo, izvini, molim te. Uglavnom, u buhi ove pozorištu je knjigovođa Anđelka. Aha. I onda je on slučajno stisnuo ovu bulevar. I onda je prošlo još neko vreme. Ja sam međuvremeno počela snimam Andriju Anđelku i njegova supruga Anja Mandić, glumica isto, moja kuma, mislim kuma, tako se zovemo, ove je, mi smo se sad već družile i ja sad na kasi nešto plaćam i opet Milorada Mandić Manda. I ja se javljam i kažem da vam ne treba neka faktura slučajno, jer ja sam sad kao prešla igricu i sad se zajebavam, znaš. Samo čuješ muk s druge strane i kaže... molim te, nemoj Anastasiji, samo ovo da ispričaš. Kako drugi put ubiće, to sam što ja kažem, ne, ne, tvoja tajna je sa mnom bezbedna. I ove, i ali zato zna i svi sad. Svi znaju, da. Eto, kumu, ne ljuti se.